Bila sam za vikend na svadbi u Ivanjici i ispostavilo se za svaku pesmu na koju su ljudi potpuno odlepili, a ja nisam znala koja pesma je u pitanju, da je to Aleksandar Prijović. I sad, u tih nekoliko dana nakon koncerta, bilo mi je šokantno koliko ljudi pričaju o tom koncertu i oni koji znaju ko je Aleksandar i oni koji ne znaju. I onda sam nakon posla došla u parkić sa detetom i čujem roditelje kako se raspravljaju da ili ne, zašto, kako Aleksandar Prijović, prija kraljica, prija seljanka itd. I ja kažem ovoj mojoj jednoj drugarici, ja bre ne znam nijednu pesmu od te Aleksandar Prijović. Ona mi kaže, kako bre ne znaš, lagao si providno ko pas. Ja rekao, brate, prio, napuni 10 arena. Prvo, ja do skoro uopšte nisam znao ko je Aleksandra Prijović. Kažu prija, a u stvari snajka, to jest žena Breninog sina. Ipak onda kažu da njen muž ipak nije Brenin sin, već mu ona dođe maćeha. Kao u nekoj bajci, samo čekam tri praseta da se pojave. I to neka turbo folk bajka gde jedna polupoznata pevačica puni nekoliko arena. E, moj rock'n'roll, na šta si spao? Ali to je valjda većinska Srbija. Bio sam na koncertu Aleksandre Prijović i mogu da potvrdim da ona jeste najveća zvezda u Srbiji. Tri pune arene, veliki broj ljudi, veliki broj izvođača, njen scenski nastup, njeno pevanje zaslužuje epitet najboljeg. Ja pojma nemam ko je Aleksandra Prijović. Ne znam ni jednu jedinu njenu pesmu. Mislim, kažu da je napunila tri puta arenu. I kažu da je ta vest tačna. E sad, okej, okay, kapiram da neko to sluša. Ja pojma nemam. Mislim da ljudi koji kažu da ne znaju ko je Aleksandra Prijović lažu, zato što je Aleksandra Prijović napunila tri arene, a poslednja osoba koja je napunila tri arene mislim da je bio Zdravko Čolić, nisam sigurna. Tako da Aleksandra Prijović možda nije velika zvezda kao što je Zdravko Čolić, ali Zdravko Čolić sigurno nije zgodan kao Aleksandra Prijović. Ja iskreno nisam bila na koncertu, ali devojci skidam kapu za napunjene tri arene. E, ja stvarno nemam pojma ko je ta žena. Mislim, sad znam, juče sam ono čitala, videla, čula, ali potpuno mi je zapravo zadivljujuće kako se ljudi uvek frapiraju što neko napuni ne znam koliko arena, što je meni potpuno legitimno. Nek napuni svako ono 1000 arena, ja samo ne slušam tu muziku i nemam pojma koja je ona, mada sad će svi da hejtuju i da kažu laže, folira se i tako dalje. A prošli put sam isto tako saznala i za ovu Maju Berović. Nisam imala pojma koja je. Znala sam samo da je neka lepa devojka, ali nisam znala šta radi do arene. Kaži joj da skloni ruke sa tvojih ramena. Ko ne zna Aleksandru Prijović? Jeste Brenina snajka, jeste zvezda Granda, ali pre svega jedna od najvećih zvezda. Nisam bila na njenom koncertu zato što ima malu decu, muž je radio noćnu sva tri dana, odnosno noći, morala sam da ih čuvam, ali zaista Aleksandra je jedna velika zvezda. Sve koje poznajem su išli na njen koncert, to sve dovoljno govori o njoj i užasavam se kad čujem Brenina snajka, ovo ono, ne, ona je pre svega jedna stvarno vrhunska zvezda i od istoka do zapada mene tuga napada. Eto, to sve govori, znam njene pesme apsolutno od prve do poslednje. Evo, ja kad se setim svog detinjstva i svoje neke mladosti, ja se stvarno ne sećam da je neko u društvu slušao narodnu muziku. Jednostavno, to je stvarno bilo nekako sramota. Znači, taj rock and roll s koji sam ja odrastao, to jeste bila muzika i to jesu bili tekstovi koji su te terali da promišljaš, da razmišljaš o sebi, o svetu, o životu i to jeste bilo važno. Ova muzika, nažalost, nije muzika, na primjer, Aleksandre Prijović ili ne znam, Teta Irović. To nije muzika koja te tera da misliš o bilo čemu i to je činjenica. Evo, mogu još samo da kažem da mi je baš drugar poslao SMS poruku pre jedno dva meseca, kaže kako smo došli od Magi iz ZKV-a do Aleksandre Prijovića.